soy un hombre muy ingrato que me gusta la mejor. A mujeres no me falta ni el dinero del amor. Za moj mladalski izgled su zaslužne mlade žene. Isključivo mlade žene. Jeste mlađe od mene. Koliko mlađe? Pa onako, poprilično. Poprilično, jedno desetak, dvadesetak godina. 10 do 20 godina. A zbog čega su mlađe žene slađe? Pa verovatno tako to u životu dolazi. Kako kad ste mladi, onda vi poželite malo starije žene, a već kad ste u godinama, onda poželite mlađe žene. Što je, mislim, i kod ženama isti slučaj. Imate 57 godina. 58. Napunili 58. Dobro, 58 godina. I koliko je vaša izabranica mlađa od vas? Moja izabranica 25 godina. To mi je žena i saputnica koja mi je rodila dete. Prava ljubav, retko dolazim, a kada dođe, onda godine nisu bitne. A da li se u nekim situacijama u braku osetila ta razlika, velika razlika u godinama? Pa ne, zavisi kakav ste karakter. Ako ste sanjar i romantik kao što sam ja, onda žene vas malo bolje prihvataju ili lakše. Niste toliko težak da vas neko prihvata. Koliko ste dugo godina u braku? Pa ja sam bio u prvom braku 22 godine, a sada sam jedno... Vas od 17. godine, znači koliko ima? 4 godine. Ajmo za kraj recept za uspešan i srećan brak. Recept... Postoji li uopšte? Pa sigurno da postoji. Postoji, a to je velika, velika tolerancija. Velika tolerancija. Mislim, sve ostalo može da se proguta. Upamtit ćemo vaše reči i čekamo vas u narednom krugu.